Ajde spremi se, sad će ti ispi. Nema na polje, loše si volje. Struju plaćaš, dugo li vraćaš. I to što jede, dobiješ. Previše mala je naša gajba. Pukneđe paracko, šote šajba. Previše mala je gajba naša. Prazan je tanjir, al puna čaša. Previše mala je naša gajba. Pukneđe paracko, šote šajba. Previše mala je gajba naša. Prazan je tanjir, al puna čaša. Previše mala je. Oooo, Armine, sine, pa gdje si ti baš? Ej, ne pitaj me ništa, draga, što ja ne volim. Ma šta je bolo? Igram ti ja igrica. Kad upo igre prekide me ona moja mati. Ajoj. E, da je vidiš, navila kosu, lakirala nokte, našminkala se. Ej, čuš šta mi reče? Armine, sine, haj ti svoju mamicu u prodavnicu po cigare. Ajoj, haj, pusti je, volane. E, dajem ti cigare. Hvala. Ej, mi rekla da piše u teku. Pa ja. Može kod lege se u teku. Pa ja. Mahala. Ko mahala? Vas da isto. Ništa se novo ne dešava. U mene se jeo ispred piljare i već odjutro uz pogajbe smirio. Isto koji svaki dan. A gledaj onoga tifa. A neće se to nikad bola kulturno učiti. Eno ga opet piša dole i zadio mrcinu da ga čita svijet gleda. Joj, a žena mu, žena mu nešto prečisto čisti stan onom sake. Onaj, čisto ima dole piljaru. Koja je tu? Ha, vidi onog Latifa. Ne može opet u svoju krnti upaliti. Uda mu se bola sestra prije 7 dana. On ostani na nebu ni na zemlji. Odnijela mi svu platu. Sad mu odhave živit. A budala, kad su on, ono bar, našalio se ako, znaš, ja bi odmah pošla za njem. Hej, dobro i njemu, dobro i meni. A da vam nešto pravo i kažem. Nije žensko, žensko bez muškarca, ili tako? Ma kaže, mahala ko mahala, ništa se novo ne dešava. Sve isto. A ja, ima jedna novost. Ovaj sijel. Izdola je svoj gore kokošinac. Ja čula, došlo neki 5 studenta da studira. Sad ja nešto kontam. Kako će se on strpat noki u 54 bolan kvadrata? Biće im ono, kugajb, znaš. A za Kiriju, to ne znam kako su dogovorili. Ja briga me svoj si. A, da vam pravo i kažem. Lako, tek su došli, znači se. Jedla sam jednog onog, Jenna. Fin je onako, ono, fin, fin. S dvora je ona dozgulja. Oj, džu. Moji bakreni sude, moji džugume, moji džugume, moji bakreni sude. Kad je imaš ova da dženana u školu otjerate? Boga mi je slatka. Jes, Boga mi slatka, ne može slađa bit. Nego šta je u vas, nema još slatke, vidim, povelka je. Ma čekali smo svu noć i opet ništa, opet se nije otela. A meni žao babe, i on svu noć za žuroj čekao da se krava oteli, a morao jutro su u prvu. U prvu, e, moj sine, šta ćeš, takav je život, mora se. Oteće se onako Bog da, sve će biti u redu. Biće gruše, biće mlijeka, biće pite. Moji bakreni sude. Ej, nene, ti pravo pjevaš. E, pjevam, sine, pjevam. Šta ćeš?
Dženo, sine. Evo ti je Nana pripremila ovdje vruće pogače i aciminog onog kajmaka, znaš. Pa da imaš u putu da ti se nađe. A molim te, ove dvi višalice suhog mesa podaj ono, onim tvojim što će biti s tobom živit, znaš. Jesu malo posane, ali al one nek pojedu. Upit će vodu iza toga, vraš od tebe. Ma nema veze, djede, dođi. E, hajde, nek ti je satrću. Tako. To vježi lipo, nemoj da padniš. Dženane, sine, srećo materne. Haj polako. Ama de, mama, Bora, prestani više. Šta cijeli dan plaćeš mjesto da se raha? Ja. Sahat, rekao sam ja babi da ti kupi sahat. Da imaš ga doli kad bidneš, znaš, sahat, da bidneš, ali oni... Ništa on samo krave gonja po vazda. Jas, sahat, mama, ja, sahat. Ja, nek se čeka. Oj, Bože, dragi. Nego kup će te bđelo, no super uho da ti ćeš. Ha. Super uho kuća. Ja. A jeci gluha, ko to pjada ti to. Da ti kažem, slušaj ovako. Kad dojdeš doli, gdje trebaš doći. I kad te budu pitali, okren si, čiji si, znaš. Ima da im rekneš, Omerov i Haskin je zapamtio. Omerov i Haskin. Haskin, jes, brate, zna sva pijaca u Zenci, Hasko, hajde. Vidi mi te, mašala, ko od brda odvaljen. Sam se vala na koga baci. Ha? Rekao, imao sam se vala na koga baci. Bila ti je bome. Mati, cura, jedna po jedna u selu, ja? Ne zna se, ja sam bila krupnija, ja lipša. Svi su mene momci htili u selu, ali ja, Omer, pa Omer. A on enoga, kakav gurafet. Bogme ti gurafet. Boha, nema veze, mola, eto te ko nekva mlada, Bona. Kakav mlada, sine moj, kakav mlada, bome svehla, hajde. Aj polako, haj ljudi, djeno, mater. Djeno, sine, daj Nani ruku da ustati. Poder, djeno, aj to. Salam aleikum, Omerovci. Nakupil ti meni onog kajmaka? A dobro, te veram nekako, dobro je, hvala Bog, dobro je. Nego naj... Kak ti ona tjetka Kadira? Ha? Umrla je na dvije godine. Aj, neka, hvala Bogu, neka. Hvala, hvala, mama. Vidio se da povlaču duha ti ko to. A bit će povlaći i zajtra, pa ti na vrat. A gdje ti je hitajka? To je nema da razbacimo grah. Doći, ode ja. Ajde. Oder, Dženo, ljubi mater, hajde, čuvaj se, hajde, pane, da mi, hajde, s hajrom, završiš te škole, da mi se što prije vratiš, hajde. Eto, nego, ere, sam ti vikni babu da selamimo, ja, ode. Hoću. Omere, Omere, bab, hajde, ode, Dženo. Eto. Lutka Nanina, dragi. Eto, nene, Allah, mane, dočekaj me živa, bogat. Hoću, ako Bog da, ih. Imala manje aškovanja s džulagom, bogat. A, nemoj mi u džulagu dirat. Ne. Ide, bab. Šta ti je bolo, hodne? Ne treba. Omere! Hodero! Haj! Hodne, što je? Isprati, ode ti dite. To ti bez beli ko hošić, jel? Jas, babo, da polako. A mogo bi ja onda, vala, usput s tobom, isput. O, kako hošaj, ne moraš, vala. Hajde. Moram, kako ne moram. Hajde. Kako hoš, boga. Hajde. Čuvaj te, cure tamo. Hoći, nene, ne skiraj. Upamti, šta sam ti rekla? Dobro, mama. Ne daj ni jednoj, pridate. Neću, nene, ne skiraj se ti. Ajde, čusti ti! Ajde, pa, ajde.
nije. Hajde, lako, Ari. Hajde, polako, Lispun. E, nek sam i ovo dočekala. Hajde. Hajde, polako. Polako. Hajde, i uči. Vaš, sine, dženane. Čaršija jes, brate, fina. Zna biti ružna. I čuvaj se, brate, žena. Ti znaš kakvo žensko mora danas biti. Hoću, babo. Šta hoću, babo? Znam, babo. Znam, babo. Tako. I, znaš, kad sam ja u Zenici radio, kad sam išao u Željezaru, ono, prije rata raditi, joj, kako je to bilo. Nije to oko danas ovo nešto šuhveli. Do duše, i tad je bilo raznije žena, naroda. Svašta nešto ko ne znam ni ja, ali eto, bilo je. Ja. I nemoj da se desi ko Muzafera u ovom Hamzi. Znaš, ono, kad je skočio ko jarac na neku doli. A onda Boga mi je poslije 9 mjeseci doveo materi. Ma neću, babo, nisam teo za to. Oma, nisti za to, znam. Ali on ti je, eno ti ona sad, cijelo selo, kako bi se ono reklo, obslužuje. Znam da nisi, ali slušaj. Da tebi tvoj babo kaže, kad tebi prahne, ti lijepo se samo sjeti da ti je to isto ko kad ga staviš u vruću balegu. I odmah će se ogaditi. Ja stvala, babo, tako. Onda ćeš moć Boga mi srbe su onako mirne duše zaspati. Ajmo. Ajde. Ajde, polako. Pazdi jer tu blato, tako. Ajde tamo ljeblje. Tako. Ajde. Kora što bolje? More, polako. Ajde. Odje vam. Ej! Iza ta! Merhaba, mere, kako je Džero? Merhaba, izeta. Evo, polako. Jel ti to mašala krenula u buke, a? Jesam, Boga mi rekao da 2-3 metra drva u sisić. Onaj, nego Džere su i ti krenuo, a? Ma ja ode, veli men babo, kad već još ući ti pa kupi, završare, skontam, jes mi nabavljati. Evo. Jes. Jes, Boga mi, odškulajte, glava neće za bol. Koji mene od konja? Jes, kaže meni, ona moja mater, kaže, Bora izeta krezanog dženu, on ti je sam nekakav fin. Ah, jes, Boga mi. Nego, odo bolan dženu, odo za svojim poslom dok šumara nije. A i ti, Boga ti, kad se vratiš mater na vrat malo i do mene, da malo oni soka razmiju. Mora, ajde. Olako, putko. Ajmo. Ajmo. Sakrano, bro. Ajde, slušaj, sine, dženane, Edin ti odnio one tvoje kofere doli u ustan, znaš. Bio juče s kolima, pa kaže, eto, da se ne zametiš plaho. Pa onda, eto, ja ko mislim, eto, ajde ti, nispu, da ja ne idem dalje, ova blatuština. Dobro, babo, ne moraš ti, ajde. Alarmane, sine, pa eto, gledaj kako ćeš. Dobro, babo, ajde. Alarmane. Evo, vrte moj. E, kad će opet ova rahatluk doći? Džava mi je Jelina, Gradina. Dino! Boga mna želci se ova svega. Dinane! Na kud si krenuo? Teder, stan živ bio! Ma da zada, bona, provod me se, žuri, mokaću na autobus. Pa kuku meni, Džino, ne ostavljaj me, Dina ti, Allaha, pa šta ću ja bez tebe? Moj babo rekao da će mi samo za te udati. Ovala, havla, kebe, šta se posla? Pa moram ići na autobus, žurim, bona. Joj, jadna jajne bila, pa kaj mi te doli vide, oni naprcani, uzećem te, otećem te, joj, jadna jajne bila. Aj, zakun se, Allaha, da neš nijedno dol dirat. Neću nijedno dol dirat. Joj, jadna ja, ali čak si ti meni vazda bio, Dženo, znam ja tebe, gluha bilo. Supan, Allah, pa kaj mi te doli vide, te ruke, noge,
Muški je pravi ko strijele, ama nema momka na dunjaluku ko što sti moj dženan. A vidi mene, jadna mi majka, ja sam začeću. Ama doći ja zjade, zabara mene, eto. Kome će ja pjevat lakšam? Šta ti je bora? Da ustane šamar se dva, tri puta doj do sebe. Bo nema vremena sad s tobom da varat okaš na autobus bona. Šta će mi život bez jo, tebe, dragi? Ne kad drugu ljubav ne želim da imam. Sanjam te, sanjam skoro svake noći. Samo si ti u srcu moj. Nemoj žada više, Boga. Sanjam te, sanjam skoro svake noći. Samo si ti u srcu moj. Žada moram. Noćas mi srce pati. Noćas mi srce pati. Ko nekad, ma ko da bi ja vam ovako stojala ovdje i pričala, budem gotovo dosadno bi nemam šta razbrati. I, danas sam čitala horoskop. U 7 novina, 7 različitih horoskopa, moš misli. Jus, nijedno mi ne piše da će mi doći neka, znaš, ono, prilika, neki čovjek, nešto. Ja će god da okrene meni onaj, sretni smajlin, onaj ko posu. He, a meni plata već 3 godine, 350 maruna. Hej, jo, jesu i pogodili. A zdravlje, e, to su pogodili. Ja sam zdrava ko drije. Boga mi, onaj ko me oženi neće me bolesnije gledat, a ja. A na ljubav, e tu ti je vazda onaj ljutko. Pa, ja vama nešto pravo kažem. Neće mene niko pa ga jebi. E, ali što to meni fali?
Pa vidi me bogat. Fina, lijepa, neiskvarena, napredna, nazadna. Kuham, ma prste da poližiš. A boga mi radi, boga mi radi. A sad gledam nešto ovu Genu, ovu treći ovaj studen što je došao. Joj, sad ti on meni nekako, ono, znaš, ima on ono nešto švalersko u pogledu. Mislim, ja ti to ono i volim i ne volim. Pa ne gledam mene sam nako džaba. Ali nešto ja kontam, neću ja to. On tamo mura tako da je pukaknja gledao, ne volim ja to. Moj muškarac ima samo mene da gleda, ništa drugo, nikakve drugi. Ali sve mi on ono nekako, znaš, ono, svako žensko kad ga vidi bolan, ono, lakvica po njom. Mislim, nije ni čudo, hehehe, ima on nešto, ono, ima. A čula sam da lijepo i pjeva. Joj, kad bi meni ovako nešto zapjeva. Mislim, stari, ako kakve trijebe budu dolazile na vrata, pa sirijem da sam u Zencu na faksu. Trijebe? Jo. A, djevojke! Djevojke. Znaš šta, ovak, ne bi ja imao ništa protiv da neka od njih svrati, malo, znaš. Mislim, par minuta, razumiješ, ono, da se eventualno malo bolje upoznamo, jedno pola sata. Ono. Daj stari, ne zazaj, ozbiljno ti kažem, pošto stvarno s nekima se od njih nisam čuo. Ozbiljno? Pa ti izgleda pravo dobar sa ženskim, a? Ajde, hvala Bogu, pa makar znam onda na koga si. Eto, na tebe. Pa na mene, nego na kako? Tebe. Slušaj onda ovako. Ovo, čekaj. Mislim ja to. Onda će ti ovo sigurno što ti trebati. A Boga mi valja tako si upola ko ja. Dobro, hvala stari. Znaš, da ti kažem jednosti. Zeničanke su zajebane. Imao sam ja s njima neka iskustva kad sam studirao mašinstvo, Zenicu, znaš. Dobro, da li je to bilo ću. Pazi, nikad ne gledaj. Ja. Ne povaljuj. Zeničanku s plavim očima, ja? S dugom kosom i sa, Simono, još. Ja, s dobrim sisam. Nikad. Nikad. Ali, to ti imao neko neugodno iskustvo s takvom, jel? Joj, s tvojom materom. Sad, čuj. Najveći zajeb u mom životu, znaš. Nemoj tako. 14 mjeseci veze s njom, ja ženska, vidio nisam. Takvu je ženu nemoguće prevariti. E sad, slušaj stari, znači, nema je, nema je na planeti da ja nisam prevario. Mislim, pa ne, ti meni kažeš, nemoj ovu, te bježi od one, te čuvaj s ove, pa po tvom, čekaj, po tvom, ja bi otišao džaba u Zencu jer ništa ne bi ni povalio, čuj. Pa čekaj, kad ja znao da ti sebi možeš naći curu, ja bi tebi duplo više davao para. A jel? Pa stari, čuj, mislim ti sumnjaš, jel? Slušaj, jedino na žensko treba potrošiti sve. Do zadnjeg dinara. Slažem se. Ali? Kad bi znao da ti, kažem ti, možeš naš sebi ženu, ja bi tebi duplo više davao, ma makar meni ola uspalilo, baš me briga. A jel? Juste. E, pas sad, da ima. Eno, plava tamo. Sad ću je prič. Pazi sad, evo sad ću je prič pa ćeš vidjeti. Ajde. Samo, tako. Uff, moj sin. Izvini, je li ona željezička, ona stanca, mislim, željezička? Gdje ide ovaj voz? Jes. Ma, ja
ga čekam. Koga? Voz? Njega? A, voz? Ja. Ja, onaj. A i ti onaj za Zencu, jel? Ma ja. I ti za Zencu. Nema momka. Nemaš momka. Nemaš. Onaj, a kad onaj? Kad stiže? Mislim, kad stiže? Kad stiže onaj voz, mislim. Voz. Ja. Ba... Voz, joj. Ja, voz, tu, ne. No. Mama, malo sam se napala. Navožla. Ognojla. Sad to. Oznojla. Ja. Vruće. Ja. Vruće. Jesi ti napali? Jesam. Mislim, navožio. I to sam 100%. Oznoju. A to nisam. A vruće, pravo se onaj, smrdiš, mislim, smrdi, onaj ću reći, zemlja smrdi, onaj, ne, užasno, gori zemlja, onaj smrdi, ali zemlja će da gori, užasno, zemlja, pomagam, onaj, ufuj, smrdi, onaj, gori, mislim, zemlja, gori, zemlja, da, smrdiš, mislim, ne, usavtava se, al fina se, onaj, al čeka me, onaj, stari me, onaj, čeka, al, usmrdit, no. A, ufina se. Ja. Bog. Ajde. Ode. Joj, Vaku, stalno mi dolazi. Kupi samo hljeb i cigare, a kad je plata, onda se ovdje prođe s 20 kesa pored radnje, a meni vazda, de zapiši, de na crtu, de Vaku. A ja, može kod slehe, joj, a meni plate nikad, eto, kakvi su ljudi, bože. Ja, vam ne zaboravim reći, Maja, joj, ona mi nekako, brate, čudna. Ono, crna, mračna nekako. Čovjek kad je vidi, rekao bi, ta prošla i buru i bunicu. Svoja mi nekako, brate, već danas mi već 3 puta dolazi po cigare. Ne zna, vala, za nju bi svijet svašta imao i reći. Ali ja nešto kontam. Hajde, nek svak svoju politiku vodi. Maja, hajde. Hej, ja. Ej, smajte, ti vidjela gdje je moje cede, ove crna futrola. Ma nemam pojma, a gdje se to ti spremaš? Idem na faks, ako nije s kojim slučajem upućenom tu jako bitnu životnu činjenicu. Aha, baš fino. Nije išlo Bogdom šta je naučit. Eto, nek si mi ti šta naučila svu pamet cvijeta pokupila. Mogla sam da ti nisi zavijala svu nučko sova. Molim? Ma šta moliš? Slušaj, žena, ne znam u kojim godinama se djeca prave, ali očigledno mi ni ti nisi baš sasvim sigurno. Aj kad se vidimo i pošaljim te pare kad stignu. Onaj moj Keno i ova Maja su se sreli u vozu. Izvini onaj, ja slobodno. Sjeća ovdje, onaj, biva ne biva slobodan. Thank you.
Izeta Bonan, što ti? Ja Izeta što vodi konjska kola. A ošla ona malo prije u drva. Usi 2-3 metra dok nema šumara. Šta ti je bola? Ona zna da je skaču doći do odmuta. Do odmuta, valjda. Jo. Znam. Top. Ja se ti Luka nadrobila. Jele. Idi. Idi sad pravo. I ide skroz pravo do lamelije, gdje ćeš ovako visoka zgrada, viša od ove. E, kad dođeš do lamelije, prijeći cestu, idi pored onog hotela što su onaj novi napravili i vidjet ćeš ima i ona RMK promet. Dođeš do RMK prometa, ovako zgrada sva u staklu. Piše RMK promet. I od njega idi skroz pravo. Uj, nemoj. Ništa, kad dođeš do RMK prometa, idi onda desno, skren desno i desno ćeš doći do onog, kak se zove, joj, kameni most, Trg Bijede, Besparća zid. E, od toga skreneš lijevo i prođeš kao staru čaršiju. Od stare čaršije ovako na kraju vidjet ćeš konjska česma ima. E, konjska česma i onda, ja, odmah preko puta ti je Bosanka. E, prođeš pored Bosanke, pored onog platoa što su napravili, prođeš cestu i ideš sve pravo. Pravo. I onda te, ona, ja mislim, s lijeve strane, ovako na nekih 5 minuta, ovako, ja mislim, voda, bit će ti ona Semenska džamija. E, od te džamije ideš opet pravo. Samo pravo i na kraju ovako vidjet ćeš, ima most neki, a s desne, ja mislim, strane da ti dođe onaj čečelčna soltera i to ti odmut. Eto. Hvala. Haj, sretno. Da ti to meni živa bila ponovdala, to zapiši. Uj, haj piši, Boga, piši. Znači ideš pravo. Pravo. Dođeš do lamelije. Ne. A... Vi visoko kažiš, jel? Oh, pa fine, ona, fine visoko, znaš. Ima fini djevojak, ono, imaju grudi. Ali? A, ne, ona, mislim ima ljudi. Ima ljudi, ona, visoko, ima, ona, fini ljudi, jel? Nego, i ti za zemcu, jel? Ja, bra. Pio se tebi, ništa. A jesi žirna? Slušaj, brat. Ja. Ako sam dao jednu cigaru, ja ćeš sad dati još jednu, ne mora, znaš da ćeš me povalit. Ja tebe, pa hoću. Pa hoću onaj. Tako neću. Znači, prošao sam semaf. Došao do ovde. Ano ga piše RMK promet. E sad,
bez prtka zid, koji je sad tu zid? Go pogledam svaki od kamen. Produženi sa šlagom. Ali nemam ovu drugu, onaj, nemam skroz produženi, ću pol produženi, sve puno šlaga. I onaj, boga, dvije čaše vode i kakve pice imate ovdje? Jesu dobre? Jesu. Okej, okay, daj mi, no daj mi ovu miješanu, jednu veliku. I dvije kisele, jednu kolu, može? Znači, dvije produžene sa šlagom, dvije kole, kisela i dvije pice. A jednu picu? U stvari dajem dvije pice. Dajem dvije ovaj, ali dajem ovu drugu quattro formaggi, jel? Formaggi. Okej, okay, dajem tu veliku. Mislim, nije sve za mene, doći mi prijateljica. Eto, to je to, hvala. Ima ovaj zvinšu kasnije bogati. Gledaj. Ja ću podvod majke. Ja više ne znam šta da radim s tim momkom. Zaklačko. Horoza ću ga zaklati. Na kojoj savisti horoza? Kako me samo zna iznervirat, pa to nije normalno. Te što je bilo? Hvala. Ustala ja jutros, ni kriva, ni dužna, dočeka mi. Jak, čvrst, namazan je terčnim uljima. Suđe u lavabolu. Kako sam ga sinoć ostavila, tako mi je jutros dočekala. Pa? Šta pa, Bona, pa nije ga opru. Aj, kontam, mogu me oprostiti ako ga opere do podnje. Uđem ja u WC, nije ga izvadio. Nije ga izvadio, možeš misliti, nije izvadio mokar veš iz mašine. Još mu ja fino rekla da ga izvadi, da ga prostri dok je sunce još na onoj strani balkona da se može osušiti. Pa čekaj, Balujka. E, a da viš prašne po kući. Prašnu 7 dana nije obrisao. 7 dana! Ja ne znam šta taj mamak radi, sam što vazda zidove farba i što sebe vazda farba. Sad je zelen, sad je ruz. A to tuše i sad mi je baš sladak. Ajuj. Ma sladak je on uvijek sa što sam ja čuže. A nemoj ba tako, nego, jel ti još uvijek kuha po njim svojim specijalnim menima? Naravno, kuhaćem do kraja života. Danas sam naručila omlet sa mozzarellom i pečenim šampinjona u bešamel sosu. I sve to da mi ukrasi paradajzom i skruženim u obliku srca. Ooo, ja da sam njegovim jesu, Buna, ja bi tebe davno, davno nogirala. Ne ti to smjela. I rekao, fakat hvala za onaj stan što sam štirila. I znači, ja sam pretražila sve oglase, nigdje stana za iznajmit, nigdje. Naravno, kad se svega u život sjetiš 5 do 12, koji traži stan u oktobru. Aj, znaš, ne. E, ali ne znam kakvo ti društvo, gore, nisam nikog vidjela. Prošle godine su fir neki bil, ne znam, mak im je čitav stan oblijepio slikama. Uvijek imam vas. Maja. Kako je su pa gdje si ti umjetniče, na šta ima Bolan? Pa nema ništa. Te mogu ti reći, koliko deberaš ovom plavšu? Kom plavšu? Onom Bolan, što si neki dan gore sliku u stanu. Ja? Olu! Ono mislim, kako sam ja. Ideš ovdje na lujku, kako će me gore čuči u stanu. Uff, pa hajde nek si, nema vezi. Te mogu ti reći onaj, a hoš je žen? Ja? Nju da ženi? Ja, onu. O debo, ona nemoj da me Luka čuje, pa znaš ti koga ću ja ženi. A ja, dobro si. Nego, onaj, a kad bi ako mogu mene naslikati, znaš neku? Kao ti slobodno dođi gore. Ustan. Pa ja ustan, neće me livadi. Ja, aha. A ovaj, da mi reci ona, a hoću stajat, hoću sjet. Najbolje je bilo nekako da ležiš. Dobro. Ovaj, a... Kako sam vidjela na pijaci, znaš, ima jedna crvena haljenica, vam baš što mu sviđa, znaš, ako uska, onda ovo malo kako do koljena tu, znaš. Najbolje je bilo bez ičega. Ali imaš rokice fine, znaš. Ej, sliha, dovoljne su dvije rokice nekako. Hajde, dogovorit ćemo se. Nekaj, daj mi školjko, oni jaja, daj cigare. Evo, školjka... Šurim boga, gore će mi se baviti. Jes, boga mi, najgore je kad se osuši. Evo ti da. Ti najbolje znaš. Hajde. Hajde. Vidimo se, čao, čao.
Zdravo. Zdravo. Kako si? Evo, dobro sam. Hajde šuć. Ne. Ja... Ti? Trebao... Tu. Dva. Jajas. Šta ti je jajas? Eggs. Jajas? Moje jaje? Ja, da. Sigur, sure. Sigurni. 100%. Sigurni. Znaš šta, može to, ne znam šta će mi... Ne znam šta će mi Luvika reći. Sigurna, sure. Sigurni. Dva moja jajeta, to sve. Tvoja. Aha, hajde, zinska, moramo to požurit pravo. Hajde. Hvala. Ej, wait. Dare. Minuta. Minutes. Yeah. Wait. Sad moramo biti brzi, razumiješ? To mi moramo da nas luka ne upati, inače smo najbali, kontaš. Ma, ti je jako velika jaja. Znam da se velika. Oh, fuck me. Hvala za jajas. Vratila ja sutra. Zuleha, ne imati mor jajasa, moram došla da pitati. Jedno, super! Super! Ajde, puno žavo, nek se nosi. Ujdi, oce, dragi, došli. Konj, jeboga, konj. Mene konj prati gdje god da krenem. Ova mač mora stati sad, već peti put sam ovdje. Momak, izvini, moram sekunda. Može. Ja sam Sandy. Džena. Auč! Kako ti mogu pomoći? Znadješ ti gdje ovdje odmah. Nije ti to neki problem. Vidiš, ovdje imaš robnu kuću. I onda skreneš lijevo i ideš pravo. Imaš tu prijelaz, znaš, prijelaz pješački i to. Jao, kako ti je lijep sako, baš mi se sviđa. Super ti stoji, super. Da, i onda priđeš cestu, ideš pravo, imaš nekako prodavnica, znaš, prodavnice. I onda ideš još pravo. Jao, kako su ti lijepe oči, imaš prelijepe oči. Samo da te malo obrve središ i bilo bi sve u redu. Malo obrve. Super, baš mi se sviđa. Idemo dalje. I onda ideš pravo, imaš tu onaj džamija. Dole ti jalija. Pa šta lažu šta pravi, šta pravi, šta pravi, šta pravi, šta pravi, šta pravi. I kon sat, jale, ruku, proti, šta pravi, voda piše. Pa ja sam ti samo htjela pomoć. Uzmi si taksi, baš me briga koji si gad. Brš. Taksi! Taksi! Treba prijevoz? Jel za Mark? Dok li? Na odmah. Može. Prijatno! Fuck!
Klatar, ja ću klatar, klatar. Nemoj zebat, nije tu zebaci. Ja došao na fakultet, to je živ, pa bojam već kirim platio. Dobro, majke, a gdje si stvar? Ruća, kada je jutro zdorio sabahom, ali da se ona zahmeti. Oh, my god. Uđi. Pa se zabadala ko krava. Vidi. Nije ružno ovdje, plaho je fino, a? Bilo je fino do malo prije. Već svojim putem, ne ide napor. Ali, idemo na svojim putem. Gdje ideš? Pa usta. Na sed. I ja, kak znala. Ali onaj, odaj sam cigare uzjetno, eto me nam, sekunca. Ka? Otkud su ono ti bogat? Izbusovat će, što? U nakom neću napada da to propio. Zamisli, kad bi ovaj ti sago ovdje živili, da ne dodao što treba doći, fina bi bila fina, a? Ne daj Bože da ja s tobom ovdje živim sama. U ostalo vidjet će moj tata s gazdom, to ti je sigurno neka greška, sigurno. Pa sad nema, nema nikakve greše, ne ovdje se s tim zebala. U mene baba našao stan, pričao s gazdom, platio kiriju. Rođak jedin jutro dolaze da vidiš ja sam šta sam. Ja živim s tobom, stila ti to ne stila. Tako da napaka pala, a ja. Čao mene bolje, nisam glupak ti to tako misliš. Ja sam srednju školu pecom završio i meni moja baba veli, sina, ako još njegu javiti knjiga, ako nije još njegu javiti štala, ja neš kontam, jes bolje za knjigom, nek za ovocama. Kucao neko. Kucao neko. Otvori vrata. Prikazao se! Ma šta ti se bolan prikazao? Ma nešto crno, ružno, ruđao, izbušeno! Šeta, živi šeta! Ovo je bako da kopi da pojedi mi! Joliko već te tvata vrata više, koji vam je pa? Pa izvin, molim te, ti si... Ja sam ovdje. Izgleda naš put. Uzeća, čije spasi? Samo ti. Kako je ovdje? Užas! Došao je neki lik. Bože, sad ću vam nema riječi. To ovaj kreteš što mi je zaupio vratima. Mislio da se neki šetan tako nekako. Pa nije puno ni pogriješio.
taj što dolazi, to ja zovem kretenom. Došao i ja, a ti si? Ja sam Tina. A Keno, drago mi. Jao, kako imaš, prelijepe onaj, grudi onaj, sise, da, sise, ne, guscu, ono, uši imaš, prelijepe onaj, uši. Molim. Pa nisam tja ono manijak da se ono laži nešto, nauši da će ono nešto sijeći kući, bolj sačuvaj, i ostalo, nego tu samo uši lijepi naš. Ajde, ajde u uči. Ostalo, ja sam ovdje. Ajde u danas si umorla, jesam boga. A niko mi danas ne dođe pa da mi kaže jesi Buna suliha fina, vidiš što ti je lijepa frizura, pa vidiš što ti je fina haljina, poš sa mnom na kafu. Mislim, ja Buna muškinja, mislim, kad to kaže. O, ništa, sam se umorla koji svaki dan. I malo sve sam vam rekla što sam imala reći, eto, nema više ništa. A, ja, ima ovaj mak. Umjetnik ovaj što je malo prije bio. Joj, ona njegova lujka će njega dok u sud. Hoće boga. Eto, vala, mogla sam ja kući vrijeme bije. Ovi ćemo se mi još poslije. Eto, da ja ovo sad pogasim. I odmah sam ja rekao otcu kad sam krenuo, znaš. Mislim ja to direktno. Ono, ne idem ja dole samo da bi studirao, znaš, nego idem da bi radio, znaš, i one stvari, one stvari. I meni moja baba veli sina, ako je završi školu, sam se kanđi, znaš. Evo meso domaće, moja mati je poslala će, počas, mi su ušli. Hvala. Da Boga mi namiru, da znači Boga. Obio bline, doline, cvjetna polja. Ma vidjela Saša, si ti joj prikazat njene obline, doline, cvjetna polja, jel? Ona, nisam namirno. Skon se, molim te, gdje je taj trapst? A ne imam trapst. Ko je ba sad ovo? Šta je ovo? Šta ko smo mi? Ko ste vi? Jel to Lina još nije došla? Kako je Lina? Ajde, da predstavite se, hajde, za redom. Mogu li ja? Ajde, ajde. Tina! Ja sam Jena. Kena mi radim. Maja. Tina? Tina. Nek si ti ja tu Tinu zamah. A mene si uvijek zamah. Jezno ga. Nego kako je to meso? Da se komšinica malo počasti. Ma, mora je akra, bojero. A mogu li ja? Stvarno se nadam da ćemo ovako svi jako, jako ritko da sjedimo i budemo zajedno. Da. Što? Thank you.
sve pare, bez izuzetka. Izvijeni majke, ajmo još jedno. Da! I onda ideš, dođeš na cestu, imaš na semafor, ideš pravo, imaš tu nekako prodavnica, znaš, jao, kako su ti lijepe oči, lijepe, jao. Samo malo da središ te obrve, bit će sve u redu, znaš kako. Jel ti mene puku? Pa vi, vi, toko ne bi. Miran, da bježi, brate. Jeste smiješni, daj zaveži ovdje, imat će u kadru široko pada kiša. Ti je samo zaveži tu za taj direkt i gotovo, oni nek prođu od ozgo, ne mora krava proći u skadar. Jada! Evo me, ajmo. Zemka, tu. Luk! Emilje, ona, s traktorom sad tamo u dedinu ovdje, u terasu, znaš. Na onaj put. Jel, Semire, jel piramida ono? Koliko dobro? Recimo hija sad.